Ćao drugari, ćao prijatelji, kako ste, da li ste dobro? Ja se nadam da ste super i da dobro funkcionišete. Nadam se da imate sve i svašta lepo da radite, da radite na sebi, mislim. I nadam se da to i radite. Danas ćemo pričati o tome kako na jedini način na koji mi možemo doći do osobe kakvu želimo. Jedini način da dođemo do osobe koju želimo, šta prvo moramo da znamo? Prvo moramo da znamo šta želimo. Ogromna stvar. Jer puno puta mi ulećemo u neku vezu jer smo usamljeni. Puno puta ulazimo jer zavidimo, eto, onaj tamo ima vezu, pa eto, hoću i ja da imam vezu. Pa onda možda i smo imali negativna neka uverenja, pa ništa mi to nismo poradili, pročačkali po sebi, ali mi hoćemo kao da imamo vezu. Nećete moći stvoriti adekvatnu vezu ako ne znate šta hoćete. Naravno, možete saznati šta hoćete i kroz ono šta nećete, tako da sve to može da vas iz bivših iskustava može da vas da vam stvori jednu sliku šta ne želite i vi onda već formirate otprilike šta želite. I jednostavno, tokom života ste prepoznavali raznorazne osobine kod ljudi i to ste uvrstili u to šta želite. I onda, na osnovu toga, na osnovu vašeg života, vaših iskustava, vi trebate da oformite, da vidite šta vi zapravo želite od veze, kakvu vi to vezu želite. Šta valja i šta ne valja? Šta bi valjalo da ima neko, šta ne bi valjalo da ima neko? Otprilike da imate neku predstavu. Trebalo bi da napravite jednu listu, parče papira, i da otprilike opišete sve neke karakterne crte osobe, kako da se ponaša, kako da se ophodi prema vama. Otprilike da dobijete neku viziju osobe do koje ćete stići, a objasnit ću i kako. Jednostavno, napravite vi lepo tu listu, listu tih nekih šta valja, šta ne valja, šta hoću da ima, šta neću da ima. I onda ćete na osnovu toga sklopiti jednu sliku toga kakva je to osoba. Vi ćete onda već bolje definisati karakteristike osobe i bolje ćete stvoriti ideju o savršenosti. Tačnije, savršenost ne postoji, ali vi ćete stvoriti neku ideju o savršenosti. Važno je da stvorite tu ideju, zato što bez te ideje i upravo bez te mašte vi puno puta možete da se prevarite i da uletite u neku priču koja nije jednostavno tu u to vreme kada treba da bude. Vi ste pobegli možda iz samoće, možda ste pobegli jer ste zavideli nekome, možda ste pobegli jer ste se osjećali loše sam, možda ste pobegli jer ste se sećali stalno bivših nekih varijanti. I jednostavno, iz svih tih nekih razloga vi ste pobegli u vezu, a niste razmislili šta vi u stvari želite. I onda veza krene, veza ide, veza traje, lepo je, zaljubljenost, to je lepo, to je nešto što traje i što ima svoj rok trajanja. I naravno, kada prođe zaljubljenost, onda nastaje u stvari, postavlja se pitanje šta si ti u stvari želeo.
I to je jako, jako pipljivo, jako je pipljiva tema. Zato je jako važno da znamo šta želimo, jer bez toga ne možemo nikako dobro pronaći. Jer ako mi ulazimo u vezu zato što, samo zato što smo usamljeni, pa kakva je to veza? Kakva je to veza? To je nikakva veza, to nema veze s vezom. To je, ušli smo, malo se nahranimo i to je to. Ali gde je tu veza? Znači, nema tu veze uopšte. Sad ćemo da pričamo kako trebate najbolji način, kako da funkcionišete, da biste baš ušli ispravno u vezu, da ne biste kasnije najebali. Da biste bili sa osobom, da biste bili sa osobom koju želite, prvo bi trebalo da budete sa samim sobom baš tako kao što su te karakteristike te osobe. Daćemo primer. Ako smo mi, recimo, trebalo bi zapravo da postanemo partner sa sobom. Jer kada postanemo partner sa sobom, onda sami sebi kažemo, znaš, Robi, vidiš, to je okej. I onda onaj unutrašnji glas kaže, da, to je okej. I onda Robi kaže opet, ali vidiš, ovo mi se nije dopalo, ne želim više tako. Ovo mi je super, da, tako ćemo od sada. Znači, jednostavno sa sobom stvoriti neku priču, ne srljati i ne uletati iz nekog straha u nove stvari, nećete biti dobro. Jednostavno, trebate dobro sesti sa sobom, dobro napraviti jedan lep spisak želje i potrebe i šta u stvari mi stvarno želimo, šta su naše želje, šta nisu naše, šta su želje roditelja, šta su želje prijatelja, da li mi to želimo, da li... Jako, jako bitno. Ako mi, na primjer, kažemo, ja želim partnera iz snova, ja želim partnera koji će da me ljubi, mazi, pazi i da me zove Žikica i Mikica, i ako vi hoćete takvog partnera, onda vi morate da se bacite u tu emociju, jer neće neki Žikica i Mikica da vas pogledaju zato što, eto, vi, vama treba, eto, pažnja. Znači, jednostavno, vi morate podići svoje emocije na taj nivo, kao kada bi postojao Žikica, na primjer, u vašem životu. Znači, vi morate da se osjećate upravo tako kao da on već postoji, a ne juriti, srljati, tražiti, patiti i osjećati se, jao, ne, kaće, jao, gde je, jao, daj nađi mi nekog momka, jao, šta pričaš, polako. Kada recimo osjećam se, ajde daću primjer, osjećam se, na primjer, usamljeno. Osjećam se usamljeno i kao takav usamljeno se osjećam. Moje osjećanje kao takav, ja odlazim ispred ogledala i gledam sebe u ogledalu i vidim sebe usamljenog. Ko će mene usamljenog? Ko? Upravo o tome se radi. Znači, moramo dići sebe, zavoleti sebe, biti u miru sa sobom i onda znati šta želimo, kakvu osobu,
i onda će upravo takva osoba da se pojavi, jer mi nećemo ni žuriti, ona će baš doći takva kakvu ste opisali na parčetu papira. Zapravo, ako ja zavidim Peri i Persidi, ako ja zavidim što je njihova veza savršena, ajde, imamo dve opcije, a moja nije, recimo da sam ja u vezi, i ako im zavidim, a ja u vezi, ja eto kako oni, a ja ne tako, i odem ja ispred ogledala i vidim sebe zavidnog, šta u stvari to govori o mojoj vezi? O mojoj vezi govori da ja smatram da je moja veza krš. I upravo krš se stvara. Šta se dešava ako ja zavidim, a na primer Pera i Persida su, a ja slobodan na primer, i Pera i Persida su tamo negde i kažu kako se mi volimo, super, sve je savršeno, i onda ja gledam kako se njih dvoje vole i odem ispred ogledala i pogledam sebe onako kao zavidnog, šta ja govorim zapravo? Ja govorim, nemam nikoga. Opet govorim, ja nemam to. Znači, moja poruka, moje ogledalo je, ja nemam to. Ako dođem i kažem, jeste pozitivan sam ja, super, znaš, ali sećam se, stalno mi se nešto vrzmaju, neka loša, ono, loša osjećanja bivših po glavi, i onda stanem, odem ispred ogledala i kažem da vidim šta vidim, a ono, ja vidim sebe kako se hvata za neke negativne stvari u vezi. Što znači, nema, neću doći do takvog opet kakvog hoću. I upravo puno grešaka se stvara u traženju partnera. Vi kasnije ni ne znate što ste vi s nekim partnerom. Jednostavno, trebate da sednete, da napravite lepo plan, spisak, i da ga isplanirate, da isplanirate svog partnera, da izmislite svog partnera. I kada ga izmislite, da podignete svoja osjećanja, da se osjećate baš tako kao da imate tog partnera kog ste zamislili. Ako ste zamislili da vam on pruža ljubav, da se osjećate kao da vam već pruža ljubav. Ako smatrate da vam kupuje nešto lepo tako za mjesec dana, za 2, 3, 5, onda da kupite sami sebi nešto za 2, 3, 5 mjeseci i da to doživite, znači da osjećate emociju kao da već imate takvog partnera. Jer sa takvom emocijom, kada pogledate vaš spisak i osjećate se baš tako, vaš život ste vi kreirali kao da je on već napravljen od strane partnera. Znači, nije vam trebao partner da biste živjeli tako, sami ste napravili da živite tako i bez partnera. Tada znači da vi otpuštate potrebu, blokadu, otpuštate taj pritisak da imate savršenu osobu pored sebe. I tada kad otpustite taj pritisak, tada će se pojaviti upravo osoba koja će biti, jednostavno, ta osoba će biti u istoj liniji sa vašim emocijama. Jer jednostavno neće moći drugačije da funkcionišu dve osobe. Ako je ova osoba srećna, zadovoljna, onda ova osoba neće da bude skenjena, pa ova da kaže, ej, pa šta ti je, a ono na prvom sastanku, ej, pa šta ti je, Mico, šta ti je, da ga tepam. Znači, jednostavno, vi privlačite tada upravo partnera kakav jeste. Da se ja, na primer, da se bodem u venu,
sigurno ne bi mogao da izađem sa Cecom Ražnatović. Možda bi mogao, ali nema veze. Dakle, poenta je da privlačite ono kakvi ste sada. Poenta je da ne trebate čekati partner da vas usreći, već usrećite sebe sami i postavite se u položaj kao da i već imate stvari koje vam pruža partner sa tim i tim karakteristikama svoje ličnosti, i onda će upravo takav i doći. Znači, napravite spisak šta želite, i ono što je vaš zadatak svih ljudi koji žele da nađu baš pravog partnera, da kažemo onu baš neku srodnu dušu, jeste zadatak da nemamo besa, gneva iz starih veza. Moramo biti čisti, jer ako imamo besa, gneva, mržnje, ljutnje, onda mi osjećamo to u vibraciji sa vezom i privući ćemo ponovo takvu istu vezu. Dakle, svima sve oprostiti zbog vas, onda poštovati parove, ne zavideti parovima, jer ako zavidite, vi zapravo govorite ja nemam to, i živite ono što upravo želite da živite, kao da ta osoba sa tim karakteristikama već postoji pored vas. Jer jedino tada ćete se spojiti vibracijski sa takvom osobom. Jedino tada, jer drugačije ne možete. Jako dobro i jasno sagledajte sve, razmislite o svemu, ne srljajte, nemojte najgluplje ući u vezu zato što ste sami. Najgluplje je ući u vezu, eto pa ja sam sam, kao pa moram da imam vezu. Idi, gde si pošao, čoveče? Znači, najgluplje. Uživajte bre u sebi, uživajte u sebi, osetite, radite na sebi, imate toliko stvari možete da radite. I ne srljajte, uđite čistog srca u novu vezu i tu vezu iskreirajte sami, bukvalno izmislite vezu. Izmislite vezu. I takva veza će doći. Kada kažemo, ja osjećam se usamljeno, šta kažem onda? Nemam nikoga. Kažem, osjećam se, baš sam nešto obeshrabren. Šta kažem onda? Šta nam ogledalo poručuje? Nemaš nikoga. Kada kažemo, osjećam se ljubomorno na eto tamo neke, ili ljubomoran sam na ovo, na ono, šta nam ogledalo kaže? Nemaš to. Dakle, da bi došao do veze, do para svojih snova, zadatak ti je taj, i prost je da napraviš spisak šta treba da ima taj partner, šta ne treba, tačnije listu da ispišeš šta ti uopšte zapravo želiš. Kada znaš šta želiš, onda ide sve lako, tada si već to pozvala, a tvoj jedini zadatak ne da čekaš tog partnera, nego da se osjećaš kao da je on već tu. Zato što jedino na taj način će doći baš takva osoba. Jer ako čekaš, to je onda nestrpljenje, a nestrpljenje opet kaže nemaš. Tako, drugari, ako vam se dopao video, lajkujte. Ako vam se baš dopao, lajkujte opet. Podelite sa nekime kome je ovo možda potrebno. Želim vam sve najbolje i vidimo se u narednom videu. Ćao!